ne mislim na njega i nju da ne bi napravila sranje. Evo, bojim se tuđeg sobe. Bojim se. Pitala Andrijanu možda kako sam ili kako je nešto. Ne, meni je super, ja radim zadatak. Boli me kurac, neka ona ljubomoriše. Šta? Ona je ljubomorna, kao ona. Ona meni pravi scene od zadatka. E to je, nije pitala, nije došla. Ja bi pokidala ovo sve, rekla bi, boli me kurac za zadatak, klošar po jedna. Ti ćeš mene praviš scene. Nemoj da mi govoriš doći, nemoj da mi sunosiš u facu. Ti jasno, jer si ti osoba koju boli kurac. Šta nisam u pravu? Opa, šta radim loše ja i on? Šta radiš loše? Šta radimo loše? Radiš loše što se mjerka. Šta smo radili kad sam vas zadatak, kako sam jedan drugog? Ajde, reći mi. Prošlo kad si vas zadatak. Ajde, sam pričaj sam, ajde. Ajde. Ajde, kad si pravi. Ajde, šta? Ajde, reci mi šta? Šta je tu loše? Šta je loše? Ajde, reci mi šta je loše? Ima li reći šta je loše? Što ti to radiš? A što ne radi? Ne radi, pitam te. Ja sam samo za to učestvovala. Ne, dobro, radi, pitam što ti radiš. Šta je loše? Gledala film. Šta je loše ovo? Dobro, pitam te lepo, šta to radiš da bi gledala film? Pitam te šta je, a pošto ti vidiš da to loše, ja ne vidim. Ti mene veze šta je loše. Hoćeš ti kažem šta je loše? Ajde, reci. Loše je što si ti imala mogućnost da pokažeš mojim prijateljima. Šta je loše da ja i on nije loše za zadatak? Hoćeš da se okrećeš, hoćeš da ti me saslušaš, da ti objasniš šta je loše ili ne? To nije obrazloženje. Nije obrazloženje? Ne. Pitaj koga god hoćeš, da li pola kuće je odustalo od zadatka, a ti hoćeš zato što hoćeš da radiš zadatak jer učestvuješ u svakom zadatku i hoćeš da ovaj zadatak uspe. A to što taj zadatak ti si imala da biraš... Pitaj te šta je loše u ovome što je ono... Loše je što se ja ne se biraš, ovo ne sasluša ili nećemo pričati. Nećemo. Razumeš? Loše što se ja osjećam ovako. Nema loše što ti daješ povoda da se ja osjećam ovako. Što ću ja se osjećati ovako što si mogla da izabereš da kažeš boli me kuraca jebeni zadatak. Znam da će se ova budaletina iznervirati. Znam da treba da spavamo zajedno. Nismo spavali zajedno. A boli me kurac, da li ste nešto niste imala si priliku da izabereš da biraš. Nisi u pravu kraj. Znate, mogla si da budeš dvajni šat zajedno s nama. Ja znam da ćemo želati. Pa to je do tebe, ne do mene. Šta? Šta sam loše pokazala? Ne možeš ti da potreš principe od popoštovanju. Šta je radim se ja jebim sa njim? S njim vatam, jer šta je sa njim? Ti se nećeš ni jebati ni vatati. Pa šta je problem onda? Ti si s dječkom koji je tebe muvo, slao ti poruke, hteo da budi Kristijan i Stanija, dogovarala si sa njim, jela govna. A ja sam osoba koja dođe i sa svojom drugaricom neće da bude vezana, jako ti nisi ljubavna. Pa ti nisi htjela da u mene njega da budeš, da bi ja pasom kao odpustala. Ja nisam ni znala, pitaj Lunu. Luna mi je rekla kad sam ušla unutra da ste vi vezani. Ja sam mislila da si ti odustala, devojko. Zato što mi je to logično. Nema ništa loše u tome. Ajde, šta ima loše, smo vezani ovim konopcem od reda. Evo, znaš zbog čega, pošto ti mene nećeš da saslušaš. Ajde, nek me neko kaže šta je loše u tome. Nek ti bilo ko kaže šta je loše u tome. Ajde, nek me neko kaže. Loše je u tome. Što si ti imala, ti meni, znači, šta je loše? Može me sačuvati. Ajde, ajde, šta je loše to, ajde, recite mi. Pošto ja ne vidim šta je loše. Taj bilo ko meni kaže da ti grešiš. Da, grešiš. Da. Što ti prihvataš zadatak. Da. Taj glupi zadatak, a znaš da će da mi iznervira to. Šta ima ti iznervira u ovome? Ako smo mogli da budemo cijel dan na ovom i ja prošli put se da se upoznamo šta je problem. Šta? Likuje. To je prva stvar što likuje. Ja neću da trpim da mi jedan bane čovjek. Nije, on mene bi se njega birala. Samo ti kažem, ti čuti. Ti čuti. Jedna jedina, pričam s njom, nešto sam. Ne, pominješ me. Jedna jedina stvar mora ti biti jasna. Ovo nije stvar ljubova. Nego šta je? Sad ću ti ovo. Nego šta je ako nije? Slušaš da se pričaš uporada sam. Ovo je stvar. Kada ti dođeš u moj kraj, kada ja ti pričam, i kad ja ustanem za stolom i kažem da ja znam šta Sanja osjeća prema meni, ja vjerujem Sanji, ja znam kada ustanem i kada obrnem meni i tebe. A Sanja je sada dobila priliku. Sanja, jesi ti svjesna da jako vi ništa ne radite, samim ovim zadatkom će biti postavljeno pitanje meni. I samim ovim zadatkom ti kako se ponašaš i daješ ljudima za pravo da pričaju o tebi kako pričaju. Pa te ste pitanje o zadatku, ti bi rekao, ok, za zadatak te isprnje sedneš. Nije, Sanja. Ograničena si, koliko terasa si ograničena. Dobro, ja sam ograničena, gledaj. Grešiš. Ne, ti greš. Ne, vjeruj mi da grešiš. Ovim pokazuješ. Isto što si pokazivala kad sam te budila, kad ste spavali zagrljeni, a ti si nastavila da spavaš iz inata. Isto kad si vidjela da volim sada, si pitala Andrijanu možda kako mi je, šta se dešava? Da, pitala sam što ti je sa rukom. Okej, znači došla si, znači vidjela si šta se dešava. Ja bi uzela, pokidala bi to, rekla popušiš kao kurac. I ti, i zadatak, i sve.